Na ovim izborima se odlučuje o tome da li nastavljamo tim putem dovođenja investicije, uspostavljanja mirovne politike ili ćemo sve to staviti na kocku. Sve to možda padne u vodu u jednome danu i zato su izbori 20. od izuzetne važnosti, kako bismo imali konzistentno upravljanje zemljom, kako ne bismo imali dva različita puta upravljanja zemljom kada su u pitanju predsednik, vlada, lokalne samouprave, ključne lokalne samouprave u zemlji, jedan koordinisan rad, zajednički rad sa jasnom zajedničkom svešću o tome kuda idemo, šta su nam strateški ciljevi od izuzetne važnosti. Prvo, nadležne institucije ispituju svaku neregularnost. Rekao sam ovih dana, ponavljam još jednom, ako je bilo neregularnosti, one su uglavnom lokalnog karaktera i one se ispravljaju. S druge strane, međunarodne institucije OEBS, upravo sam i u Kragujevcu vidio njihove predstavnike, i naša Republička izborna komisija i nevladine organizacije koje nadgledaju tok izbora svedoče o tome da je sve proteklo u redu i da se manje neregularnosti ispravljaju uobičajenim pravnim postupkom. Što se tiče optužbi koje dolaze iz meni oponentske stranke, odnosno oponentske strane ovoga trenutka o velikim neregularnostima, ja zahtevam da se sve to ispita od strane tužilaštva, policije i svih onih koji to jedino mogu i da ispitaju, kako bi imali nakon ovih izbora potpuno čistu situaciju i da građani znaju da oni koji su izabrani jesu izabrani na valjan način. Ko će biti izabran, bit će odlučeno 20. ovog meseca. Bilo bi veoma opasno ukoliko bi se priča o neregularnosti u stvari koristila kako bi se destabilizovala zemlja. To nije odgovorno ponašanje, ali u svakom slučaju mislim da imamo jedan uobičajen po evropskim standardima izborni proces, a u krajnjem slučaju o tome svedoče svi koji posmatraju ove izborne radnje. To što se desilo u Zaječaru, to je lokalnog karaktera i nek se ispita i nek se istraži, nadležne institucije ne kažu građanima Srbije šta se u stvari desilo. Niko nema pravo da optužuje bilo koga pre nego što nadležne institucije ispitaju taj jedan problem u jednom gradu. Predsedništvo URS-a je donelo odluku da podrži Borisa Tadića za predsednika Republike i ja to kažem još jednom. Prvo zato što je Boris Tadić čovek sa kojim dugo sarađujemo i zbog toga što smo deo vlade i što je to osnovni red posle 4 godine zajedničkog rada i mnogo duže nego su 4 godine. Drugo, ja sam gradonačelnik, Boris Tadić je moj drug 20 i više godina. Čekamo,